Zdravo svima, ja sam profesionalni šminker Skadrić Irena i ovaj videoklip želim da posvetim tome da vam objasnim čemu služi highlighter i kako pravilno da se nanese. Highlighter definitivno daje jednu svežinu licu, naglašava ono što želimo da istaknemo i definitivno moj omiljeni proizvod, da kažem tako. Koristit ću ovog puta Aurin krem highlighter koji možete kupiti u Lilijevim radnjama i vrlo je korektna cena i koristit ću MAC-ov moj omiljeni Soft Gentle koji definitivno mislim da je najbolji. Probat ću da vam otvorim samo da vidite kako izgleda, fantastičan je. Pa da krenemo. Prvo ćemo naneti krem highlighter Aurin i njega ćemo uz pomoć malog sunđerastog aplikatora definitivno ovako uzmete, ako uzmete i malo više, nije strašno, možete na ruku naneti na tamo da godiš u boli od tih boli, vidite? Tapkajte. Vidite kako to izgleda. Malo. Deo kod nosa. Ali da biste dobili prčas nos, definitivno stavite malo na vrh. Tu gde želite, znači da istaknete nos, nemojte ići gore visoko. Ako želite da skratite nos, naravno nećete stavljati dole niže. Na bradu, jer želimo da produžimo lice. I uzet ću veći sunđerasti aplikator da ne bi gubila vreme i malo još na čelo. Ako ste naneli prejako, možete uvek sa ovom čistijom varijantom da ublažite. Ja volim da mi se čelo sija. Pošto smo naneli krem, sad ćemo koristiti ovaj drugi highlighter. Ali njega uz pomoć četkice. Potrebna vam je jedna ovako četkica. Nadam se da vam se sviđa. Vidite? Vidite kako mi lice fenomenalno sija, a nije previše. I malo na čelo. Kad je nos u pitanju, koristit ću jednu manju četkicu da bi bila preciznija, evo ovako, kao za senčenje oka. Nadam se da se vidi to kako izgleda. I jedan moj predlog da bi vaše usne izgledale malo veće, znači koristite ovakvu malecku četkicu, nadam se da se vidi. I malo i tu. Eto, to je toliko od mene, mislim da sam koliko toliko uspela da vam pojasnim gde treba da koristite i da stavite highlighter. Definitivno ova dva proizvoda su fantastična, ali da kupite jedan nećete pogrešiti. Odabir je na vama, nadam se da vam se sviđa. Evo, ja ću još jednom se primaknem da možete da vidite lepo. Moje lice definitivno sija i ja sam definitivno srećna zbog toga. Ako želite nešto više od mene, neki drugi savjet ili imate neki komentar, slobodno pišite u komentarima ispod videoklipa. Ja vas puno pozdravljam, želim vam lep i uspešan dan. Ćao!